Odmarala si, ali uskoro te čeka i nova snimanja da radiš, pa šta ćeš to prvo da radiš? Šta ti je prvo po planu? Po planu mi je neki ruski projekat, srpsko-ruski, da. Kao bacila sam se ja malo na taj... u te vode. Čekaj, vi ćete, izvini, moram da te prekinem, vi ćete svi da budete konkurencija vašem drugu Milošu. Kako konkurencija, mi smo svi, ne, pa ona mi pomaže, on je naš. Tako da je to, očekujem to snimanje i još jedno dva, tri neka projekta o kojima standardno ne mogu da pričam, ali o tom potom, eto, kada se to sve realizuje, kada dođe pred snimanje, mi ćemo pričati o tom. Gospođica Petra, kako je ona se navikla na more? Ma ona se navikava na sve, sve je super, samo kad je s nama. A tebi, kako si privikavaš na njene prve, vratno, i prve zubiće, i prve, ne znam, nije to? Pa, to će samo doći i proći, mislim, nema tu nekog pretjeranog privikavanja, mislim da ste samo u tome i to je to. Božanstveno mi je stvar. Mnogi bi se možda začudili s obzirom da si temperament, onako da uveče voliš da izlaziš, ali si ti zapravo porodična žena. Pa ide porodica izlazak, mislim da je to usko povezano, da bi porodica bila dobra mora izlazak da bude dobar. Ja se stvarno trudim da mogu da uklopim sve i to i da se vidim sa prijateljima jer je to ipak nešto što se neguje i to prijateljstvo, pa eto tako i porodica, trudim se da budem koliko god mogu sa porodicom, isto koliko god mogu budem s prijateljima, onda uvek tako nekako napravim super raspored, uspem usput i da snimam. Radimo Hotel 88.2. Stvarno? Da, to evo vidiš sad kako, sad možemo da pričamo o tome. Radimo nastavak predstave, ista ekipa, drugi hotel, premijera najverovatnije u decembru, preobe nam kreću sledeće nedelje, tako da će biti božanstveno. Spremate li se za Italiju? Ne spremam se, pošto toliko me projekat očekuje da ću ostati u Beogradu dok ne završim sve to i onda ću samo da spakujem kofer i odim. A onda po potrebi kada budem trebalo da se vratim, da igram predstavu, ja ću se vraćati. Kao i sa Los Angelesom, tako će biti i sa Bolonju. Pa, otprilike, samo što je ovde malo ipak jednostavnije. Ipak je mnogo, mnogo, mnogo bliž. A da li trčiš, pošto vidim tu vitku liniju? Ne, ne trčim, ništa. Ne stižem ništa, sad sam na pauzi, dok ne krenem da radim. Pa ne, toliko sam aktivna i toliko radim i toliko sam u pokretu da mislim da sad još kad bi potrčala, da ne bi izašlo dobro. Da li se zažališ drugog da će to... Pa divna je, meni je trudnoća bila božanstvena i stvarno je divno kad vidite trudnicu. Neko se seti tu uvek vaše trudnoće, pa o tom potu.